I pa ćemo igrati Bully Skuši Periš. Inače ljudi, razmišljao sam da kupim nove slušalice i nisam nešto posebno sliku u prodavnici sad pokazao sliku, ali razmišljao sam da kupim neke od 3000, mnogo su dobre slušalice, znači vidio sam u forum. Forum Ideale ima, znači takve slušalice, takve iste. I mnogo sam razmišljao da kupim nove. Da. Znači ljudi idu sad, znači tek snimio klip, wow. I sada idemo da nastavimo dalje ljudi. Basio sig. Bre, mršto mi je da rešao misiju. Ljudi, ja sam gledao, znam kako je ova misija. Ja zaboravio, nemam ništa. Nemam pojma. Puf. Dobro, hoću razbijem mogu. I ne dobijem ništa. Ne! Izvinite. Prije kad sam igrao, imao sam puno stvari. Da. Your school. This is your school. Mislim se će ovo da bude teško. Idemo. Evo. Ajde. Dobro. Terden. Idemo. Oh shit. Vatila nas kamera, brat. What the fuck? Oh shit. Jebote, sakrijemo ovdje. Hop. Evo ga. Dobro. Ja. Mislim zašto se strana. Znaš ne? Evo. Ajde marš. Ok. I evo ga. Uspjeli smo ljudi. Nemoj, molim te, to što ja mislim da ćeš dur. Ne. Zašto vrijeme, zašto?
Nešto čekam da se završi ova cutscene. Evo ga! Ajde, idemo na čas, ajde. Sad treba idemo na čas. Yes. Ajde. My name is Bear. Imamo chemistry. Ja znam šta treba se rad na chemistry. Chemistry je najteži čas. Chemistry, ja ću ga završi. Chemistry. Kogod uči hemiju, onda verovatno zna šta je hemija. Ja znam šta je hemija. Prošao sam! To! O, bonjour! Čekaj, gdje me praća? A ja! Kako zaboravim sve! Sve zaboravim. Nešto ja mislim da ću ovdje da završim epizodu. Da. Ovdje ću završim epizodu. Tako da nas ako ste takve lajkovite, share, ali se Adutoro. Ok. A do sljedeće emisije. Vidi vaše. I onda nešto da pogledam na netu, pošto mi jako treba nešto na netu. Znate vi meni uvek treba nešto na netu. Ne, vi ne znate. Oh yeah. Šta sam ja napravio? Ajoj, koliko sam ja jebeno glup. Ništa ljudi, odo ja da sada prelazim ovo opet. A, u stvari ne. Znam. Ljudi, ajde, ja ću da udjavim klip.